kaže, ovo skoro pa ništa, a mi smo napravili od toga, ali... Ja ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. To se žena tiče, vi slobodno u šoping. U Italiju čujem da će sada bude veliki popusti, će tamo da budu, pošto niko živi neće dođe, jel tako, u Italiju. Sve što nam je stiglo, 99%, sve što nam je stiglo, stiglo nam je Milano i perimetar oko Milana. Sve. Ko Boga vas molim, ako ste bili u Milanu ili negde na severu Italije, recite nam to. Nema potrebe ni za kakvom panikom, apsolutno ni za čim. Da je neuporedivo je veća smrtnost od običnog sezonskog gripa nego od ovog gripa, od ovog koronavirusa. Danas je najgori dan za Evropu, verovatno, posle Drugog svetskog rata. 368 ljudi je umrlo u Italiji, gotovo 200 u Španiji. U svim drugim zemljama se dramatično povećava broj umrlih.